Zdravo drugari, dobrodošli u naš novi video. Negde u komentarima smo pročitali da je vaša želja da se snimimo u Lidl. Zato ćemo vam to ispuniti i krenut ćemo u Lidl da kupujemo slatkiše i slaniše i kući da ih probavamo. Drugari, jedva čekam da uđem u Lidl, jer je Lidl moja omiljena prodavnica slatkiša. Jedva čekam da ih kupim. Drugari, šta vi volite da jedete? Valentina najviše voli da jede ovo čokoladno grožđe. Hoćemo ovo? Hoćemo, ide staviti u kurku. Uzet ću ovaj kikiriki u čokoladi. Jo, ovo su neke gumene bombonice ove. Da, neki kako žabci. Deluju ukusno. Neki žabci. Ja volim ovo isto kako... Meni se ovo sviđa, ja. Se vama, drugari, sviđa. Koje ćeš? Hoćeš ove Coca-Cola ili ove žabce? Ja bi ovo. Gde ćemo Coca-Cola? Tino, hoćeš ove bombone? Ali to nisu bombone. Kako nisu? Znaš kako su ukusne slatke, pogledaj. 100%. To su višle ili kobasice, šta kako je? Znaš, jesi ti to neka probala? Pa evo piše kobasice. Pa to su slatke kobasice. Sanja? Valentina, ja hoću onaj čoko smaki da nađem. Jo, evo ga. To sam jela kad sam bila mala. Obožavam ga. Hoćemo. Uzmi taj komad mesa, ti baš voliš ovo da jedeš. Tino, Tinice, jesi ti rekla da hoćeš jogurt? Da, ali ovo nisu jogurt. Pa šta je to, to je jogurt, evo ga, ovaj plavi. Koji ti jogurt hoćeš? Hoće. Koji ćeš? Vidi ovaj koliki je veliki. Taj mi je veliki. Koliki voćni jogurt. Imaš ovaj? Mogu taj. A imaš i ovaj, vidi. Ovaj mi deluje neki zanimljiv. Ovaj je valjda od jabode, a ovaj ne znam. Ali... Ajde da uzmemo ovaj. Kaj ćeš? Okej. Ovo su bombone na merenje. Valentina, hoćeš sladoled? Ajde, koji ćeš? Malo je hladno za sladoled, ali ne možemo da dočekamo leto. Ajde, uzet ću ti ovaj kornet od jagode. Tina, jeste završili s kupovinom? Slutili slatkiše sve? Da, jasno. A šta će ovaj kulen? Ovo nije slatko. Ej, ostavi taj kulen. To je moj kulen. Završile smo sa kupovinom u Lidlu, idemo kući da otvaramo naše slatkiše i slaniše. Da vidimo kakvog su ukusa. Evo drugari šta smo kupili i da vidimo šta je i kakvog ukusa. Evo ovo tvoje surprise jaje. Ovo je Ruger, neka, ne znam, čokoladica sa kokosom. Pivo! Ovo je za mog tatu kad uđe. Evo ih ove. E, da, to ti voliš. E, ovo ja volim, ovaj sokić gazirani, zato što mi se stalno spava i on me uvek razbudi. Kupila sam mlijeko, da uporedim kako je. Ova bela čokolada sa lešnicima. Verovatno je prelepa, ali ne znam dok ne probamo. Evo i ovi tvoji kukiniki, to si htjela. Jao, sladoled se istopio. Jao, to ćemo morati odmah da probamo. Ćemo da ostavimo. E, ovo smo kupili za tatu, to je njegov omiljeni slatkiš. I naravno, ovaj kulen je za našeg tatu. Njam, njam, njam. Evo i ova Ruger čokoladica, to je klasična, da, to je zajedno sa ovim. Kupila sam ovaj voćni jogurt. Ja, da, taj voćni jogurt imate neke čokoladice, bombonice. Da. E, ja sam kupila sebi jednu kafu. Ja, evo, moji omiljeni. Ja, da, ovi sa grožđem. Da. E, evo ti sutra soki za školu. E, super. Evo, još jedan. Još jedan i to je to. Dobro. Ja sam sebi kupila kafu i ovaj sok za razbuđivanje. Vidi se da sam spavalica i da volim da spavam.
Prvo ćemo da otvorimo ovaj sladoled zato što se istopio već. Ajde. Da vidimo kakav je sladoled iz Lidla. Ovo je kornet sladoled sa ukusom jagode. Jao, istopio se! Daj malo meni. Zamucala sam kosu. Preukusan je zaista. Jako mi se sviđa. Čak je i povoljan, uopšte nije skup. Prelep je. Hoćemo da otvorimo ovaj sokić ili čokoladu. Da, mogu i ovo jaje da uzmem? Ne može, to je naše jaje. Dobra ideja, otvorit ćemo ovo jaje. A šta je za mene tu? Da vidimo, ovaj kule. Izvoli. Vidim. Daj, ajde. Ima nešto plavo unutra. Plavo, daj da ja otvorim. Otvori. Neće ti. Ništa bez mene. Jaj, šta je ovo? Kuca neki. Daj. Dobro, idemo dalje. Otvorit ćemo ovu čokoladu. Bela čokolada sa lešnicima. Izvoli. U originalu je kao Raffaello. Ekstra je. Ovo samo kupujem belu čokoladu. Savršena je. Ajde da otvorimo ovu kafu. Ja ne pijem kafu. Dobro. Neće mi narasti rep. Ajde da ovaj voćni jogurt. Jao, što dobro izgleda. Voćni jogurt sa čokoladicama. Ali nam trebaju dve kašike. Daj nam dve kašike. Hvala. Ove čokoladice ćemo da stavimo u ovaj voćni jogurt. I da izmešamo. Mene počeća na dinju. A tebe? Mene na bananu malo. Ne znam, ali ja osjećam neko voće. Banana, dinja, jabuka, nešto jeste, ali je jako ukusno. Ekstra. Najela sam se ja više ne mogu. Hajde da probamo sad ovaj sok. Ovo je verovatno sok gazirani. Ja mislim da je ovo od borovnice jer je ljubičaste boje. Što ti misliš? Ajde, prva probaj. Ne znam od čega mi. Ajde, sad ja ću da probam, ona ne zna od čega, vidimo da li ja znam. Bravo, pogodila sam, podsjeća me na borovnicu. Jako je lijep ukus. I što najbitnije, držite budnim. Hoćemo ovo. Koji je tvoj omiljeni sok? Meni je Coca-Cola. Zato sam ti kupila gumene bombone od Coca-Cola. Jao, šta ih je? Sigurno su dobre. Da vidimo. Aj, kisele su. Čiko, izvoli tebi Coca-Colu. Ukusne su, ali jedva ih jedem. Tebi su mnogo kisele. Šta je sljedeće? Ajde da probamo ovaj kikiriki. Ne mogu da otvorim. Prebelo se. Ostavi to! Imamo kradljivca Valentina ovdje. Vidj kako su velike ove bombone. Ne, to je naše. Znači čokoladne su i sa kikirikijem. Fina, ove bombone su ko klikeri. Možemo da se klikeramo. Ajde. Zeleni. Može dobre. Imamo ove dvije čokoladice, jedna je klasična, a druga je sa kokosom. Koju ti želiš? Ja ću ovu. Ajde. Nije loša. Moja je klasična s čokoladom. Moja je sa kokosom. Daj mi da probam. Ajde. Stvarno je dobro, ima kokosa. Lepe su. Prela sam se. Mislim da smo sve probali. Ali onaj najbitniji deo, ovaj crispy choco smoky, kad sam ja bila mala sam jela i zanima me da vidim da li je to zaista i dalje taj ukus. Nije to taj ukus, ali je još bolji. Šta ti kažeš? Meni su okej. Super su. Ćeš ih nositi sutra u školu. Sve je jako ukusno. Zašto smo zaboravili? Ne. One kulen da probamo. Da! Tata, vrati nam one kulen da probamo. Hvala. Vidimo. Mora da je ukusan.
stvarno imamo jednog ovdje velikog lopova. Meni se prispavalo od ovolikih slatkiša, znači ne mogu više ni da jedem. Ja. Ali drugari, ako vam se svidio ovaj video, mi ćemo da snimimo Lidl broj 2. Obavezno ovaj video zapratite i lajkujte. Ćao drugari!